Ćao svima, nastavljamo sa intervjuima, evo i od septembra dalje. Moj današnji gost je meni jako drag čovjek, ne samo zato što je bio moj profesor, nego zašto je jedan fenomenalan lik sve ukupno. Nadam se da ćemo to uspjeti danas malo da prodobimo i da vidimo kako je njegov razvojni put tekao. To je Miroslav Karlović Karlo. Ćao Karlo. Karlo je inače profesor bio mnogima i po mom mišljenju da nije bilo tebe, mnogi ljudi u ovoj našoj sredini bi nekako drugačije došli do znanja. Nekako bi, da, okej, nekako bi drugačije došli do znanja, ali svakako ne bi ovako dobro radili to što radi. Jer evo, samo u intervjuima koji sam ja do sad napravio, od nekih 27-28 do sada, znači nas 10 je ono bilo... 50% to je. Da, ono, da, kao tvoj učenic, mislim. I Marko Đorđević, i Duca Ivanišević, Pera Radmilović, Rasko Rašić, koji je bio, Vlada Migrić, ne znam, okej, okay, ja, Kostadinović, Krcko, onda kako se zove, Jeki, Milan Jejno, Jeki. Jeste, u nekom trenutku je dolazio nešto malo, ili ne znam, oni, kako se zove, Aleksandar Ilić Prke, ili šta znam, koji je Miloš Delić, tako da, bilo je tu. Da, bilo je tih studenta i na klasici mnogo više, da. Da, tako je, znaš, neverovatna je količina ljudi koji su prošli kroz tvoje ruke. Znaš, kad sam ja to sa čuđenjem zaključio, kada je trebalo pisati za napredovanje na fakultetu iz zvanja u zvanje, iz docenta u vanrednog, pa da. I onda prvi put se suočim sa tim da moram da napišem dve stvari. Jedna je šta se dešavalo na pedagoškom planu, a druga je na tom profesionalnom planu, koncerti i te stvari. Ja sad vadim iz malog mozga, pošto zaboravim što je na škole, onda tu se napravi lista ko je bio student, ko je završio, ko je u reku, Bog te mazu, koliko je toga bilo za ove godine, a onda posle, naravno, kad je bilo sledeće napredovanje, opet još to da, ogromna količina, ne računajući privatni čas. Da, ovo je samo zvanično, znači u muzičkoj školi, ne znam, akademija i tako, a privatno, mislim, to je neviđen broj. I mislim, sad, šta mene zanima, mislim, okej, i taj deo, normalno, tvoja profesura ili privatna praksa, sve što se dešavalo, ali mi znamo od koga smo mogli da pokupimo znanje, od tebe ili bilo i drugih nekih ljudi, mada si ti nekako meni delovao kao neki bridž ka nekom modernijem i novijem pristupu. Znaš, bilo ono, tu su bili recimo Rade Nafta ili ne znam, Lale Tošić, Luka Bošković, znaš, onaj Mirko Bogavac i tako razni neki umnjari koji su više bili old school, traditional, a ti si imao neki drugi pristup, znaš, ona neka spona kao više si vuko nas neke u tom nekom trenutku na te modernije kao GED, znaš, sve cijel taj... Mole, iako nisam znao. Znaš šta je tu, kad je to počelo? Mislim da je druga godina bila muzička akademija. Moja tehnika je bila katastrofa, znači ništa nisam znao, iako sam molio mog oca da mi, pošto je bio čelista filharmonije, da mi dovede neke od perkusionista, da mi drže časova, ali to je bila sve vojna škola. Znači, tu nije bilo tehnike. Ja sam, verovatno, ne znajući da gledam Buddy Rich, ja sam vidio neki big band i tu je bio bubnjar koji je, kako kažu klinci, pojasnio je sve. Meni je ostalo to u glavi, znaš, taj način sviranja. Onda kad sam ja sa tim muzičarima iz filharmonije imao kontakt, onda je to bilo nešto drugo i nije mi bilo, nije mi imalo veze sa tim što sam ja video i kako bi me zanimalo. Znači, moja tehnika je bila katastrofa. Došavši u Graz, naravno, ne možeš da dođeš na akademiju da kažeš sad bih ja da učim tehniku, to sad nije taj nivo, znači ti se mora da završiti, ali tako je bilo kako je bilo. Znači, ja sam se suočio sa dve stvari. Moj profesor klasike, Franz Nedorost, je bio
božanstvo u tom svetu i on je na taj tradicionalni austrijski način, gde ti ne pokrećeš zglob, nego sviraš iz laktova, on je bio u stanju da odsvira sve što je bio repertoar opere, klasike, znači ono šestnestina, ta, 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 i da ti uopšte ne znaš da odsvira levom i desno. To je bilo čudo. Ali naravno, to nije bilo upotrebljivo za ono što sam, ja sam studirao jazz poda, klasika je bila pod B, tada je trajala klasika 4 godine, isto kao i jazz u osnovnom, a pa posle 2 godine specijalizacije za glavni predmet. I jednostavno nije moglo da se primeni, pa su onda promenili profesora. Mislim, posle prve godine nije išlo, ne može da se kupujući na časove i vežbati za njega jedno, a za džez drugo. Na džezu sam se suočio sa tim tradicionalnim džez načinom, uglavnom je bio finger control, Erich Bachregel je bio drugi profesor, Jozel je bio prvi, starije. Jozel se nije bavio mnogo tehnikom, on je više pokušavao da, svirajući klavir, sa nama nekako uspostavi tu, da nam napravi konekciju muzika, činela, swing, sve to, ali pošto smo bili prilično neuki, nije izbjegavao nas je koliko je mogo. Jozel, Bachtregel je bio tada bubnjar bečkog big benda, Österreichische Rundfunk, i svirao je sjajno i volao je da to pokazuje. Ali bilo je to tako, znaš, to i sad meni se u glavi to lomilo šta kako pokušavao ovamo i tamo. Na drugoj godini mene pita jedan klasičar student klasike, ja sam nešto probao to, klackao sam taj zglob potpuno onako ne znajući šta da mi, on kaže, je li kod vas dozvoljeno na džezu da pokrećete zglob? U klasici ne, znači sviraš ovako, a ovde palica se pokreće, ja kažem, kod nas niko ništa ne zabranjuje, znaš, samo ono mi je teško da primenim ono što nedorast uči. I to je počelo, vidio sam kod jednog mlađeg studenta koji, zapravo ne znam da li je bio redovan student, ali mi se jako dopalo to sve što je radio, malo s njim pričajući i tako ulazeći u te priče, to je bilo sve intuitivno kuda sam se kretao. Kad sam završio, imao sam, 80. godine, imao sam problema koliko hoćeš. Dakle, ja sam u stvari nabildovao probleme, dakle, sve ono što nije valjalo se pomeralo sve zajedno sa onim što je eventualno valjalo, ali to što nije valjalo je raslo uporedno. I ono je toliko opterećivalo sviranje, da kad sam se vratio u Beograd, da sam posle par godina morao kod kiropraktičara da me vrati u normalu, znači u vrame, sve je bilo ukrivo. Posle koliko, 4 godine igraš? 6 godina igraš. Da, znači kažem ti, paralelno su se razvijale negativne i pozitivne stvari, znači sve to što nije valjalo, i rame ovo, i kičmo namo, i sve, ti se u stvari, ne znajući kako da rešiš to, ti se zapravo razvijaš, postoji zakon, dobiješ svake nedelje novi materijal, ko te pita, kako to treba da rešiš rame. I sad, ja sam prihvatio da radim u Stankoviću 84. godine, a godina pre toga sam dobio ponudu od jednog finog, ako nije bio perkusionista, bio je penzionisan i violinista, Silvester Rozman, koji je, kad je dobio upalu nečega, tetiva, nešto, do penzije, jedna udaraljka, on bio na nekim jednostavnim udaraljkama, i onda je on držao tu klasu, on mi je predložio 83. A ja sam rekao, ja se ne mogu, pošto nemam nikakav sistem, tok, kako bih, svake nedelje dolaze
učenici, sad ti baš svake nedelje da se suočiš sa nekim profesorom, ali znaš kako da odgovoriš. Ja sam onda napravio neku sistematizaciju za ti godinu dana i onda sam 84. godine to prihvatio. I do tada sam već imao jasniju stvar kuda bi se, kako bi se stvari razvijale. Bilo mi je jasno da mora da se poštuje rebound i sve to, deo toga sam video kod nekih drugih, kod jednog drugog profesora koji je imao svoju klasu u jednom mestu, zaboravio sam kako se zove, pored Graca, gde je par studenta odlazilo na dodatne časove, shvatio sam da je to put. Ne znajući da je u stvari to put ka Molleru, to je Mollerova tehnika je bila prirodna stvar koja se rodila verovatno iz iste potrebe da se ta krutost i te povrede koje se dešavaju tim načinom sviranja zaobiđe. Da to su, pa, 920-a, 30-a je Moller. A Siniša Jović je napravio jedan divan magistarski rad. Razvoj, kako je Doboš išao. I sad, to je potpuno jasno, delo mi je bilo, nisam znao sve, to naravno, to je bilo edukativno. Ali je glavna stvar koja mi je bila jasna, da kad je Doboš skinut sa onog vojnog, sa vojnika, da je to onda klasika uzela, to je 19. vek, tako oni su, tad su nastali rudimenti, to su bile ta vremena, oni su samo taj Doboš odavde premestili na stalki, sve je ostalo isto, sve je ostalo vojstvo. Da. Znači, taj pristup vojnički. I naravno da u vojsci ne možeš, kad je vojska u pitanju, tu je naređenje i izvršenje, daj najkraći put, sofistikacije nema. To prihvatanje tog načina, sad sa ramena na stalak, i klasika je to uzela i dugo godina je to važilo kao, to je to. Ako sviraš, a pritom si, kako se to kaže, tvrd, od swinga, od gruva neće biti ništa, dobiješ kocku, znači to ne postoji. E sad, verovatno je toga bio svestan, taj genijalni lik Moller, pa je tu još pride svašta dodao. I ja sam o Molleru prvi put, ja sam Čejpina prvi put video 2004. godine kod Pere, smo bili Marko Duca, još smo se tada, bilo je vremena za druženje, Marko Duca, i ja smo se kod Pere našli i Pera kaže, pazi, to je bila 2004. godina, Pera kaže, jeste videli ovo, i prikažem Čejpina. Ja fasciniran, pazi, on svira, da. I kažem, ljudi, ja znam deo toga. Ovako tresem ruku sa ovoliko, sa ove visine udarim, već sam ja tu, to je nakon prekida 97. Znači, već sam malo otišao u druge vode, ne znajući. Kad sam to video, rekao sam, ja sam na pravom putu i od onda, znaš, sve u tom smeru. Sljedeća stanica je bila 2010. Sad sam se rasplinuo, ali pričamo o tehnici. No, zavratit ćemo se. Da, pričamo o tehnici 2010. Jedan ključni moment sa mojom koleginicom sa fakulteta, Zoricom Četković, sam radio Goldberg variacije, klavir i bubar. Nisam imao nameru, ali sam je pogrešno shvatio. Ona je rekla, hoću da radim Goldberg, ali čujem buban. I kažem, dobro, misleći, kontrabas i buban. I onda ja preko leta slušam tih 30 variacija, aha, ovo malo me asocijira na swing, ovo malo na rock, ovo malo na marš, i to ćemo sve dum, i mi se nađemo oktobra meseca na prvim časovima. Na prvi probi, ajde, idemo, i sad mi pričamo tako, ona kaže, pa dobro, hoćemo li, kaže, nije došao Gera, je već profesor koji je uvijek svirao tu u nekim kombinacijama, kaže, zašto Gera, pa rekao, kako zašto Gera? Kaže, ja sam mislila samo ovoj bubnjevi i klavir. Zovici, čekaj, kako ja da pišem sa veoma zvukom. Dve godine smo to radili, dok nismo cvirali taj koncert. Znači, pripreme su moje bile da mogu uopšte da sviram sa klavirom bubanj, a da ga ne potopim. Kogod sam bio mekan relativno,
ja ni sa metlicama u sobi četiri nisam mogao da iskontrolišem instrument. To je bio sledeći level, srpsko reče, sledeći nivo koji me zapravo još dublje uveo u sve ovo što danas učim. Ali, što danas zapravo pokušavam da dovedem do, ne do kraja, do koliko god bude mogo, sve je ista putanja. I to mi je dobro. Znači, od tog prestanka 97. I ponovo početka 2000. je počelo zdravlje. Ja sam odsekao kancer, ono što je bilo to, kad mi pitaš to što smo učili, da, to je to, ali se tu masa drugih stvari, suptilnih, finih, uključila i u nogu, i u ruke, i u to harmonizovanje tata, četiri dela. To je tako, eto sad, da ne... Da, to si došao sam do zaključaka usput ili znači, si gledao... Znači, do 2004. sam. Da, ali onda kad sam video Čepina, ja sam rekao, pa čekaj, ja otkrivam toplu vodu. Znači, postoji nešto, i mi smo na fakultetu, na muzičkoj akademiji, smo dobili Čepinovu knjigu. Mm-hmm. Ima dve knjige, ima jedna debela bolika, znači to je Endless, a druga je ova Advanced Technique Modern Drummer. A niko nije rekao da ti ne sviraš ta-da-da-da-da, nego ta-da-da-da-da. Niko nije rekao ništa o Čepinu, da imaš note i to je to. Imaš note i sad ti kao ti sviraš, i to, mislim, verovatno može i tako, ali nije point. Niko tad nije ništa nije znao. I te 2010. kad se u stvari od 2008. 2010. je bio koncert u Skupštini grada sa tim Bach. Ja sam zapravo, slušajući Glenn Goulda kako svira, on imao dva obračuna sa tim materijalom, svirao ga je kad imao 17 godina, svirao kad imao 50 godina. On je to prilično straight svirao, znači nije bilo tog baroknog malo pa staneš prašiš, on je to prilično straight svirao i bio je tako u tim mlađim godinama nabrijan pa je svirao tempa. Znaš, kasnije ta izvođenja sa svojih 50 su bila malo su bila, kako da kažem, zreli, ali je ostao princip isti. Čak mislim da sam u nekom njegovom intervju pročitao da je hteo da to svira u triju, kao neka vrsta jazz stvari. E, znači, vežbajući to, ja sam zapravo prvi put došao do toga da mogu da odsviram da jednom rukom meler. Molar. Da, molar. Da, molar. I zapanjim se, zato što sam zapravo studirao, leva ruka nije imala dobar bounce, znaš. I onda sam samo puštao palicu, pošto iznervirao se posle dva sata i ovako uradio rukom, i to se desilo, i ja zapanjim, jer ako moram da ponovim, neka se sigurno nećeš ponoviti. Sljedeći dan iz početka, tako. Znači, to 2010. je zapravo mi je došlo u glavu. Kroz taj slučaj, šta je to? Ja nisam mogla shvatiti da možda da napraviš četiri note u tom. Sararap, jednom rukom. To ne može. U stvari, to je ta ultimativna manipulacija odbitkom. Mm-hmm. I filigransko držanje palice. I prva, druga, ono između. I samo posljedica prva. I čitav taj mislim, taj događaj je uticao na sve ostalo, onda se desna ruka priključila koja nikad nije kao leva, iz nekog razloga gruba je desna ruka, interesantno. Ste leva ruka, šta si? Ne. Leva ruka je ženska. Desna je gruba, sve radimo štemovo sam. Da, dobro, zašto? Da, leva ima tu... Udarao u neke. Da, leva ima tu... Leva ima neku opuštenost i danas. Mnogo sam radio na opuštanju desne, ali nikad nisam dostigao to. Uvijek mi je spontanio ako ti napravim sad drva, i kao to su... A na ovu mora se pripremam da pazim kako padem, ovdje ništa. Dobro, to je ta priča. Ovo kažem, ova priča o levoj strani, kao ženskoj, desnoj, kao muškoj, to je sad guru priča,
indijski, kako bih rekao, nazvao ga prosvećeni čovjek, imaš ga na internetu po pogledu. Kaže, nikad nemojte levu ruku bildovati da vam bude kao desna. Ona mora da ostane za fine stvari, desna je za grube. Ali mi moramo nekako... Da, ali ta opsednutost, mislim, što uopšte nije jasno, svi su stalno opsednuti, jao, nikad mi nije leva kao desna ili desna, ali zašto mora da bude uopšte to nije? Mora. Ali zar mora da bude baš isto? Gledaj, ne mogu sad ti kažem, vjerojatno nikad neće biti isto, ali mora da bude isto, zato što onog momenta kad kombinuješ recimo desna, leva pa noga, ili ako su samo desna i leva, mora da budu isto da, ili da. Ne, da, onda kad hoćeš da izdvojiš jednu notu da bude da, onda moraš svaku od ruku da možeš da na potencijometru digneš ili da spustiš. To je ta priča o tehnici. Ono što smo malo prepričali, zašto? Znaš, ako me pitaš zašto sam prekinuo 97. Zato što... Da, to smo ili pričali malo pre nego što smo počeli intervju, tako da sad, ali... Da, da. Ali sad si joj i pomenuo, da, zašto 97. Da, zašto, pa ono... Sorry, to kad si prekinuo, ti si prekinuo potpuno da se baviš bubnjem, misli, i dalje si predavao. Bio si na akademiji. To da. Ali ja sam zaključio kako sam ja... mnogo glup, ako za 17 godina nisam provalio kako bubanj funkcioniše, 17 godina nakon akademije, ja sam u stvari bio jako ljut na sebe. Ja sam tako imam to u karakteru. Kad dođe do crte, onda ja napravim rez i iza toga više ne gledam. Ja sam rekao, ja više ne sviram. Ukrčio palicu na zid. Ja sam to, imao sam 47 godina, znači ako za 40, od 6 godina akademije i 17 godina posle toga, ako samo to uzmem kao na to neko intenzivno bavljenje, ako za to vreme nisi zaključio koji je tvoj problem, dosta treba. Ja sam predavao, sve je to bilo na liniji, kako da kažem to. Ali si prestao da sviraš, prestao si da sviraš. Gotovo, daj to večer kad sam Ducu nazvao, rekao da hoćeš na maku, ja sam prestao svirao. Ja sam rekao, ja sam prestao da se bavim, ja sviram više. E sad, 97. se to desilo u jesen, ja sam 98. kupio ovu vikendicu i počeo da zidam. Mislim da doziđujem to, što bi je trebalo. 2 godine. A stalno mi je glava bila u vezi sa mojom, samo sam palio cijenu. I stalno je glava vrtala, gde je problem? Pazi, nisam ja to ništa želeo, ne možeš ti da to napustiš kako ti hoćeš ili kako ti hoćeš. Postoji nešto, zašto je lokacija, kako kažu. To je to. I gledaj, ovdje je bila jedna peć, kaljeva peć i palica na njoj uvijek. I stalno mi nešto kao, kako bi to bilo, šta bi bilo? I sećam se da sam zidao ovdje, pošto je sve bilo na merdevinama. Zidao sam ovaj deo garaže. I siđem, već je bila noć, siđem, javi mi se nešto u glavi, kao čekaj da probam nešto i dođem ovdje i po peći gore kuckam. I to je već bila ta druga godina, znaš kako nisam svirao, ja kažem sebi, čekaj tebi, počne da me boli stomak, iskreno ti kažem, znači nešto stiska u stomaku. I ja kažem, čekaj, znači to je to. Ti stalno misliš o tome i nešto se dešava, ne osjećaš se dobro. Nije više dovoljno to što ja uživam ovde pa gradim i sve. Ja kažem, dobro, sad ćeš da kupiš ovako, ovaj bas bubin koji vidiš ovde, kupim od Pere Doboš, kupim od Pere činelu Jack de Jonette, on pokojni Luka je to zvao kupola tek. Ona je oluka, ona je. Kao poka. Crna ona jedna, sa belim logom. Evo, evo. Te, Perina, čekaj. Tu imaš sad, pogledat ću posle, zašto sam neku činelu svirao, mislio sam da je Rašina. To je učiteljica Rajde. I Hajde. I kažem ovako, pošto ja volim to tomovi. Tomovi zabranjeni dok ne naučiš da sviraš. Noga je problem, desna ruka je problem, leva ruka je problem, sve je problem, idemo na. 3 godine do prvog nastupa, tad sam sa Mičevskim imao trio i sa... I obrnem usjeti kao su prebasite. Tako mi izvini, dobro, trebamo. Imali smo trio, Miša je pisao stvari,
Ja nisam mogao da držim ritam, ram. Gruje je jedno vreme svirao sam, koji sam ram, klavirista. To je bilo strašno. Ja sam ono sve izbrisao, ono što procuri, što dobro procuriće, ali sve ostalo, taj heel toe i ta dedova priča, sve to ušlo u taj period nove edukacije, new breed. I nije funkcionisalo. Ja ono staro nisam teo, znači po cenu života, znači samo novo što je. 2003. smo imali prvi koncert na Guitar Artu, ono znaš ono neki kao sporedni program i da. I tu mi je prvi put bilo jasno, jako to nije bilo sjajno, prvi put mi je bilo jasno da sam dao putu zato što se jedna divna stvar koju smo svirali na kraju, nije važno se kako se zove, ali bila swing, ja mislim da je bio 340. Na toj činjeli. Kao, ovo ostalo nije funkcionisalo baš tako, ali to kao da, i ja završim koncert s tom stvari kažem, da vidi, ovdje ima puno stvari koje su dobre, dalje ćeš izučavati to. I tako je krenulo dalje. Ja mislim da sam tek 2006. imao neki pozitivan onako skor. Sam sa sobom. To je tvoje mišljenje, da, to je ono. Da, to vidim, mislim, nisam bio naivan, znao sam šta je profesionalac, a 2010. napravljen taj pomak zahvaljujući tom izazovu koji je... Ali sad to, da, mislim, super je ovo što, sve što govoriš, zato što učenju nikad ne, ljudi, puno njih ni ne razume da nema nikad kraja učenju i da nikad nije ni kasno menjati stvari i da tu introspekciju moramo da posjedujemo non-stop, da se ne bismo uljuljkali ono kao ma znam ja ovo, ma ovo. Dobro, ako ti je dosta, to je... Okej, ako je dosta, da, ali mislim, pogotovo ako, ja gledam, ako, evo, kao što ti držiš, mislim, ono, podučavaš ljude ceo život, mislim, ako želiš još nekome nešto prenesu, ne možeš ti da kao budeš samo jedan i da stagniraš nekako. Mislim da moraš da se... Da, slažem se s tobom. Moraš da ideš i ti napravljati, kako ćeš sada drugima. I onda, meni je najbolje kad ja otkrijem da nešto, sad je ovo potpuno drugačije nego sad, onda ti to nešto radiš, pa onda si sav srećan što možeš i nekom drugom da kažeš, vidi, ovo je u stvari kao, znaš... Ni učenici koji ti dolaze, pa čak, ajde sad, ako pričamo o privatnim, samo o privatnim, ako pričamo, znaš, neko dođe sa potrebama za bazičnim znanjem, neko traži nadgradnju, pa kako ćeš da mu nadgradnju omogućiš ako sam nisi nadgradio, a kamo ako si u sistemu školstva, znaš, pa si sad na visokom školstvu, pa čekaj, to treba nekako da zvuči. Ali što je interesantno, kad pričamo o te tri dekade, 80. 90. pa 2000. 80. su mi bile divne. Znači, zašto? Postoje ta želja za znanje. Mislim, drugo vreme bilo. Naravno, da. I onda sam ja imao svake godine dva mesta, ja od tih desetorice koji dođu, ili desetora, pokupim dva najbolja i uglavnom sam pogodio, znaš, to je. Kapitalci su iz toga izašli. To je interesantno isto, kako si pogodio. Ali dobro, ajde, vratit ću se na to. Teo bih te pitao nešto drugo. Ok, 80. su bile super, ti si imao tu puno nekog... I radio, i svirao, i snimao ploča i ovoga i ono. Ali ono što me interesuje, kako je uopšte došlo od toga da ti želiš da sviraš bubanj? Ok, rekao si, otac ti je bio čelista u filharmoniji, ali... Ja ne znam kako, gledaj. Ali, znaš, pre Graca, mislim, pre uopšte ovdešnje školovanje, šta je postojalo ovde? Kako se ovde učio bubanj ili tobošnje? Ne, ja nisam ništa učio, osim to što kažete što su dolazili. U stvari, jedan perkusionista je dolazio, to nije bilo esencijalno, gledali smo, bile su neke igranke i tamo. Evo, sve što reći ukratko, dakle, od 9. do 13. klavir i onda pubertet i čao, kotovo, lopta, po bežanijskoj kosi čao, ne možda me navata. Kaže profesorica u Kosti Manojloviću, kaže, moraš da ponavljaš, pa kaže, ono više nema. Ja se znam, pazi, četvrta godina, to su dvoglasne Bachove invencije, Černi, Kremer i to.
Ja znam da su ljudi troglasni, pa idemo dalje, mo, kako to možeš, sediš nekoliko sata. Nema ništa. Uđem u gimnaziju i sad mi pravimo band. Šta ko svira gitaru? Ja sam znao što je gitaru, pa kao ti ćeš gitaru? Ne, ja ću bubnjiv. Ne znam. Onako? Da. Iz čista mjera? Da, i kupim palicom, da drugo nismo imali pare. Imam da po kreveti mi se ostane. Ne znam. Da. Koje to bolje? Pa evo, ako računaš da sam rođen 51. Znači, sa jedno 16 godina je bilo 67. 66. 67. To je bilo neke igranke, pa mi sviramo nešto na nekim tuđim bubnjima. Čekaj, znao si odmah nešto kao da nešto klaviriš neku koordinaciju, nešto? Nešto, jako. Diskutabilno kako, ali nešto se dešavalo. To su bile jednostavne stvari. Znači, to je 16 godina, pa smo imali neki trio. Pre Graca je bila neka turneja 72. Pelakili smo Čolu. Dve turneje su bile jedna za drugom po jugi. U stvari po Srbiji i Makedoniji. Pratili, u smislu bili njegov prateći bend? Da. Ja se sećam tako neke priče i kad sam nekom rekao nedavno, kažem, ne, otkud Karlo nije svirao s njima? Ne, ja se sećam da to postoji kao priče. Dve turneje smo imali. A kako je došlo do toga uopšte? Mi smo imali neki babiru, bili su neki smeli na pravnom, pa je bilo... Sve to nešto bilo tako... Čekaj, ti si onda mogu osviraš pesme, mislim. Ma jesam, da ti kažem. Kao, dakle to, mislim, kako... S obzirom da si tako pokupio onako bubanj potpuno slučajno, evo ja ću sviram bubanj. Nemam nikakvu sad predstavu. I onda kako naučiš, mislim, okej, kako naučiš, svi smo mi učili nešto, skidaš... Pa i ja sam isto na slug, ali neka koordinacija bazična, ta koordinacija se dešavala tako što ti sviraš pa probaš, pa čuješ tamo pa kao probaš, ali gledaj šta je bilo interesantno, verovatno znaš za Sedlara gitaristu, a njegov otec je za mene bio enigma, bili smo na njegovom koncertu, imao je trio, Ljuba Hendriks, tako? I sad, Ljuba sedne za bubanj i krene da svira I rekao, ovo je svira bolje bubanj nego ja. I Sedlar svira razne instrumente isto, u savjetu, mislim. Na oce pokupio, ali Ljuba sedne i svira 70% toga što svira Mičo. U zemlji, ja ne mogu, znaš, imao sam ja velike probleme sa imao s tim, zato što nigde informacije, ti sediš kod kuće i udaraš u kauč koji upija, nema nikakvog riba, nemaš pojma uopšte s čim, znači ti samo zatežeš srde. A muziku slušaš koju u to vreme, šta je bilo, kako je krenuo? To su bili Beatlesi, pa Zeppelini, pa Deep Purple, pa Manfred Mann, Earth Band, pa 71. naš drugar Bane je donosio. Moj pokojni kum Dejan i ja smo išli kod njega, on skine sa Londona na vata. Pa on kaže, idem dan, kaže, ne znam šta je, ima neku novinu, kaže, neki je Mahavišu. I sad slušaš nekog lika koji... Koji je neki Billy Cobham. Znači, to je susret prvi sa nečim što nije samo, da kažemo, rock... Da, recimo da je Fusion, da. Pa i Manfred meni je bio negde drugačije. Svašta se slušalo, uglavnom rock i te neke nove tendencije, da, to nešto. Ali ovo je bilo kao ja na onom magnetofonu, telefunken, koji može samo duplo da uspori, ja kao pokušao da skinem kobama, tu čepu čekite, kad trlite, trlite, tu tako zvuči kad usporiš, nemaš dodaviti tačaka se ti, ubi se skidajući, a ne vredi, sve ti to nekako zapišeš, ali ne možeš da odsviraš. Tako da je sa tim, da, bili smo u Rovinju, smo svirali Dejan iz Silueta i mi mlađani, i ja odem sa kumom, da, Dragan Velikić je svirao, pisac je svirao klavijature, i Dejan, moj kum i on, nastrojica odem u Graz da ja pokupim neke papire, nešto i ću da apliciram sledeće godine, 73. I mi to sve dobijemo tamo, odem na prijemni,
Znači, bez srednje škole, bez ikakve muzičke škole što se bubnja tiče. Da, nije što nikako, ja sam, da, završio sam, kasnije sam upisao, posle gimnazije, filološki da bi odložio u vojsku. I onda shvatio da će da budem profesor ruskog i češkog. To mi je bilo najbezbolnije, da uđem samo da dobijem papir, znaš, da neću u vojsku. I onda se vratim u srednju, pazi, vratimo se trojica. Mato, ih tad je moglo. Imali smo već koliko, 20 godina smo imali, 19-20 godina, da. Vokić, Dragoslav, moj dobar prijatelj, s kojim sam svirao, koji je kasnije bio kontrabasista filharmonije, Nebe Ignjatović, koji je, znaš tog genije. Mi smo sedeli sa decom, koji su bila 5 godina mlađe od nas. Ali sam ja onda po 2 godine dao srednju. I kao flauta, znaš, opet flauta, zašto? Pa najlakše. I svirao si fakat flauta? Da. Ali bolje bi bilo da sam uzeo teoretski odsek, ali mi se nije učila teorija, znači bio sam lenj. A to bi mi mnogo više značilo. Znači, ja sam sa tim muzičkim znanjem došao u Graz i ja sam mogu da pratim formu i sve to, ja pojma nisam imao ni u džezu. Ja ne znam kako sam svirao taj... Ali ti džez, znači, nisi slušao aktivno pre Graca uopšte? Ne, uopšte. Ništa, bilo šta od bilo kakvog džeza iz bilo koje dekade? Vidi, slušao sam Big Band i to je bilo kao da, imao sam neki trag u glavi, ali nije bilo nešto što bih ja sam... Znači, to ni u kući Čala je bio, ono, klasičar, mislim. Ne, jednostavno ne, nisam znao, zato što na prijemno bi bilo sad, malo ovo, malo ono, i sad kaže, mora jedan blues. I sad kao bluza u swingu ja slušam kroz vrata šta mi rekao, Bože, kako ovo, pa nikad nisam, aha, čujem tim, ding, dim. A to ding, ding, dim, ja sam obrnu, pa sam na 1 i 3 svirao, ne na 2 i 4. Oni su vidjeli da ja mogu da sviram sola, 4, 12, sve izabrano. Ja sam položio prijemni, onda je nastala agonija kad ti zapravo shvatiš, znaš šta, ovako kreneš na časove i onda siđeš u podrum, hoćeš da vežbaš, je tako, i sad nađeš na lika koji je treća godina, kao šta radiš, on radi knjigu Jim Chapina, ali onu veliku, sad on svira. Ne su ne za tu veliku. Da bi ima endless kombinacija. Ting, ching, dim, ching, dim, ja bi svirao, evo da snaš da će o čemu pričam. Kaže, šta ovo? Kaže, pa na 2 i 4, a gdje je 1? To je prvi mesec. Prva dva meseca. Ja shvatim da se to svira na 2 i 4, ne na 1 i 3. Ja kažem, ja ovo ne mogu li da pojmem kako se svira na 2 i 4. Znači, decembar, januar, kako se zove, taj period kada nema škole, ja sam 6 sati sedeo za instrumentu. Da bi uopšte shiftovao to, mogu da shiftujem, mogu da svira 2 i 4. Jer na tim prvim ansamblima, ja sviram ting, ding i ding, ovo ne smije ni da pipnem ništa, ovo se raspadne. Znači, samo držiš tajm i kao... Ding, ding i ding, i kaže mi klin, jer stalno držao te žene. Kaže, očekio sam, pa da kažeš, je! Nisam tako ništa. Pa ding, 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 ding. Grozno, znaš mi. Veliki su prostori. Onda sam shvatio ove dve i to je onda... Znači, toliki delay sam imao ovdje sad. Čoveče, vidiš ti to. Ogromno. I onda polako ulaziš u stvari, ali kao što ti rekao, isto se razvijaju i negativne i pozitivne stvari. I onda se... Akumulira se sve i... I onda samo ideš ovako, reset. Odsečeš sve, idemo iz početka. Najbolje stvari, ja sedim jedin, malo je stvari za koje sedim, mogu da potapšem po ramu. Ali tih 80-ih, znači kad si došao iz Graca do 80-ih? 80-te sam. 80-ih si došao, završio i vratio se ovde, odmah u Beograd, jel? Nisi ništa. Da. Dobro, to s Čolićem, to je bilo 70-ih, a to je bilo sve pre odlaska. I 84-ti si se zaposlio u Stankoviću. U te 4 godine šta se dešavao? Kad si počeo da radiš u braći Stamenković, to privatno? Ne, to je bilo 1971-2. To je bila ta neki predlog, ajde kako. Mi imali smo tu neki bend, isto je bilo autorska muzika. Kosanović,
Mekić, gitarista koji sam već pisao, živi sa Bonavica. Bili smo u Opatiji na jazz festivalu, isto taj side program, pa sam se potopio kad sam vidio. Ovaj pre nas je svirao Istok. To su Makedonci, kako se zove, njihov garabin. Tavitijan. Da, pazi, on sa dva bas bubnja i 600 tom-tomova, rekao, Billy Cobham, ja sam oni mali mojim set. Dakle, imali smo neke bendove pre toga, i onda je bio predlog, ajde da damo Stamenkoviću predlog da te 82. godine da imate. Tu je bilo 28 učenika, jedan puta nedeljno, 28 učenika. Ja sad se svaki malo popričam, izmenim tehniku. Ali su mi dva bila stalno na oku, Duca i Marko. I kad sam sledeće godine prelazio, kad je trebalo da počnem da radim, ja njima predložim da dođu u školu da učim. A da li u Stankoviću bio nekakav kurikulum, ono kao nešto da je postojao kao neki program za udaraljke ili nije? Vidi, to je bilo, ne mogu se... Ti si morao ti da formiraš nešto? Ne, morao sam, pa zato što je to radio čovjek koji nije bio perkusionist. Aha. Ja sam zatekao klasu, dakle, neki su bili u četvrtoj godini, neki u trećoj, neki u drugoj. To je sve bilo drvo. I tu sam onda počeo ispravljanje i to je najviše... je nadrljao Vrbić Dušan. To je bio četvrta godina. Ja. Dakle, maltene kod njega spavali. Toliko je bio zagrizan. Dakle, Dule sad, mislim, on je nastavio u školi. Da, mislim, ali, dakle, on je najviše propatio zato što je trebalo... Da, zato što je puno toga trebalo, to je mnogo vremena na pogrešan način. Da, kao sad odjedanput neko odbijanje, kako to sve cirkus u stvari kod nas. Odbijanje i to bacanje palice i sve. A ovi drugi su imali više vremena, pa je bilo za njih nešto lakše. Odatle su, u druge godine su bili Palačković i Horvat, Jovan Horvat. Dva lika koja su kasnije diplomirala. I to je bio vatromet, dakle tu su dolazili, došao je kapetan iz vojne škole srednje sa sve svitom svojom, da otkaže onda se nešto čuli, pa se onda nešto dešao, došli smo da vidimo. Ovi su bili fantomi, vežbali su ko manijaci i to je stvarno bilo popuno. Dobro, u stvari nekoliko tih učenika, kao Palačković ili ne znam, Marko, Duca, oni su u stvari odskočili od ostatka i na neki način u stvari prezentovali taj novi to šta se... Mislim, da ovo generaciju pre, mislim, jer Pera je... Pa ne, nekoliko, ali isto, sve to bilo par godina kasnije, ali to su bili ti, ja to zovem kapitalci, znaš, koji su želeli jednostavno. Duca je došao sa majkom i rekao je, ja bih hteo isto kao i ti po dve godine, onako, znaš, ne kažem, može, ali nema propuštenja, to znaš. Znači, ako to budeš završio tako kako treba, u redu. On kaže, dobro. I sve je bilo tako. Znaš, ali hoću da ti kažem, da, šta je bilo tu, oni su učili klasiku, pazi. I onda sad mi krenemo malo, kao, hoćeš malo da nas učiš bubanj, hoćeš malo. I znaš u šta se pretvorilo? Prepodne ih učim klasiku, a popodne dolazim u bubne. Ja sam non stop bio u školi. Onda se umorim toliko, posle izvjetnog vremena, 15 dana ne odem uopšte u školu. Rekao, 15 dana da ne. Istrpim se skroz. A dobro, i tebe drža taj neki entuzijazam. Ne, ja ste entuzijazam, ali znaš šta je ta želja, da oni što pre sad, ja, da nisam shvatao da postoji prirodni tempo koji nema veze sa mojim željama. I ne dođem, jednostavno 15 dana, onda ponovno idemo razga. Ali njihova zapravo želja je bila, uvek je ta priča, oni naprave vakum, to izdavljaju. Najgore kad moraš da peneš, zato sam ti rekao 80, su mi bile super, tu su bile, a 90-te onda potpuni opozit, niko neće ništa. A 90-te su kalkulacije, daj mi samo toliko da mogu se zaposliti.
Ti ne znaš šta je. Da, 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 ali to sve ima veze i sa socijalno, mislim, ne bi da ulazim u te priče, naravno, ali, da ima. Ali ima veze, zato što... Nema romantike to, više, da, to. A ovo je sve borba za opstanak i automatski i ljudi na drugi način pristupaju... E, tu sam moraš najviše. Pa kao, je... ne treba mi, šta će mi to... Da, dobro, ja sam bio dosadan pa sam uspao da... Da, ti si bio uporan. Da, ono, znaš, malo pritisak, da. malo lepim, malo pritiskom. A ovaj, ali čekaj, te, mislim, ok, znači, džez nije bio deo, jer pazi, ja kad sam tebe video, u stvari prvi setim u kome sam te video i da sam znao da si to ti, šta znam, je bio džez, mislim, ono, da si svirao i šta znam. Ovaj, ok, klasika i škola i to je jedino što je Marko tada se spremao, kad sam ja došao u Stanković na violi, naravno, da on se spremao da ide za Ameriku i onda je imao bubanj tamo, bilo mu dozvoljeno da tu može da drži da vežba, inače je sve bilo ono klasičarski set, mislim, svega. Ali, ovaj, ali, kako si zavolao džez, mislim, kako je to ušlo u... No vidi, akademija, to znači, to je samo to. Posle Graca, u stvari, tu se otvorio u kao Graca. Taj. U samom Gracu. Ostalo, wow. I šta je bilo, koji su to onda bili, šta, osim big bendova? Ne, imaš big band jedan puta nedeljno, to je repertoar svoj, imaš ovaj, male ansambl. Da. I svake nedelje dobiješ jednu stvar da skineš, pa ideš tako po istoriji gaziš, ali tako? Mm-hmm. I onda formu skineš, pa onda ovako način na koji prati bubnjar, pa sola, pa tako, znaš, skidaš. Ali ja ne znam kako, to se toliko se ovaj, mene urezalo, da, isto je danas. I koji su bubnjari bili, šta je, bio Toni, jel? Ma ne, misliš da je pre Toni. Šta ti je bilo ono? Ma ne, gledaj, to je, znaš kako, ja to zovem majmun džok. Znaš, da, umesto da izučavam ovo što je baza Roy Haynes, Fili i društvo, mene kao, ma dobro kao, mislim čovjek kao, to ćemo lakše, ima i esencijalni, ali kao, jova, to mi se sviđa. Znaš ti sad ja, u Tonija se upetljam, pa ne samo u njegov onaj period, sa majsom 60, početak 60-ih, nego pa onda u Fusion. Jo, kako mi se to sve, pa onda njegov JSP, Hancock, JSP. Jo, pa to sad, znaš, moj to, da to kažem, ajmo džoka, znaš kako... Ali ja mislim da niko nikad, redko da je neko krenuo od nekog starta, ja sam se vraćao na stvari koje su bile pre, svako se vraćao, budeš fasciniran nečim... Ne, gledaj, vidi, da ti kažem, Duca kada je došao iz Graca, bio u džezu. Da. Da, on je početak jazz priče. Mislim, kako ti kažem, te ne početak apsolutni, nego tog izučavanja jazza. Tad se na Gracu, tad su postojali profesori, mislim da sam, da je Amerika bila tu već upetljena u to. To je bio taj jezik, to je bila ta priča i Duco je to i dan danas je. Mm-hmm. Godfather of klasičnog džeza. I svi koji su bili tamo su to tako učili, tim putem išli zato što je bila priča. To je to. Iza toga nema. Ništa. To je malo nešto. Jeste vrlo bitna stvar. Ali nije sve. Da. Znaš, Krstić je ovaj bila kad je... Krstić je, podsjetim još nešto koliko mi je pomogao ovaj, u prvim godinama. Ajde, prvo ću reći pa ću ovo sam. Znači, jazz klub, dva put mesečno, probe u jazz klubu i sad Branko, Krstić i ja nešto probamo. Prvi put i sad sišli smo dole i on kaže, dobro, kaže, nije to loše, kaže, ali hajde, to 2 i 4. Ja sam kao, šta sam, znaš, bilo je uvek malo tu, znaš, te je kao ego pričama, koliko god da ne želim da priznam o tome. Kao ja sam završio, pa kao ja kao znam, kaže, hajde, imam 2 i 4. No. Ne ide to sve u isto vreme. Mm.
Sad ja to uzmem da preispitujem. Kaže, da, u pravu je, ali ja sad to ne mogu. Da ti treba da sviraš hi-hat. Malo napredava se kao... Uje, neko, bata moj. Ovo je malo ozbiljna priča, što smo mislili. I sad, ta, vidi, ta priča traje. Ti kad slušaš Jeff Tate Watts, kad svira, slušaj sa ovaj, Marsalisom, ti čuješ taj hi-hat stalno, kao da neko drugi svira. Sve ovo ostalo što svira, hi-hat je napred. Ogromno vremena mi trebao. Pa ogromno, to može da pocepaš mozik na nekoliko ovaj, delova. Ako hoćeš da ti buben zvuči tako kako pa hoćeš da se, treba, da se igraš, da se zoveš, a da ne bude suštine, onda je svejedno. Ali ako hoćeš tako, onda je hi-hat na jednoj strani, ride na drugoj strani, a ovo leva, desna, leva ruka, desna noga na trećoj. Znači, možda budeš sposoban da sviraš nekad laid back, a da ovo i dalje ostane ahead, ispod da. Bita. Da, da su potpuno odvojene. Potpuno, pazi, možda da se pocepaš. I to je najteže, to je najteža stvar, su to male. Ovaj, razlike, znaš, nešto kao flenka, pardon. Da. I zapravo, fraziranje i improvizacija su osnovne ovaj, kako da kažem, zaštitni znakovi često. Kad sviraju duvači, to je do prirodno malo kasnije, ali to je i manir. Malo si izgubio, znaš, sve je ušlo malo u... Sve kad da gledaš kokain, trip. Jedna divna ilustracija toga je neki od Newporta, novih, gde Brecker i sin od Coltrane, kako se zove, Coleman, ovo je Coltrane, dobro, njegov sin. Sviraju. I sad, završila su se sola druga i sad ulaze na temu na drugu osminu od prve. Pera! Ali prvišnja brzo. I ovaj breker, pošto je beli, tako, rafinisan, on ulazi na... Para, pa, ti, da, da, a ovaj... Para, pa, ti, da, da. Ovoliko razlike između dva tona. To je taj laid back koji je pri... urođenim crncima, ne znam kako, i to smo na akademiji vežbali. Sećam se da je moj prijatelj za mulec, ovaj, koji živi i dalje u Austriji, Toni Periškić je bio tri godine stariji od nas, on je rekao, ja hoću da vežbam ovaj, Dexter Gordona. Dexter je bio stalno u pripitom stanju, onda još više vukao nazad. Da, još više. Da, ali njemu je to, kaže, hoću da vežbam to, ajde, svi. On kako svira laid back, tako mi usporavamo i završimo duplo spori. Ne možeš da pojmiš da ti neko svira taj laid back. Znaš koliko vremena je trebalo da možeš da sviraš, a neko svira da. Užas, čoveče, samo te u... E sad, u čitavom tom procesu edukacije razne, razumeš, ti zapravo shvatiš suštinu i onda ne želiš da budeš bez. Onda želiš da kad sviraš, da ta suština bude prisutna. A onda moraš i da vežbaš, pa moraš da nađeš tehnički način, tehniku koja će to da ti omogući. Pa sve to vuklo u tom smeru. Pa onda ton. To je valjda iz kuće to što je bilo. Ja sam slušao u kući. Moj otac je bio i član kvarteta slovenski, pa je tu Alenko Beloti bio, svi ovi filharmoniči, to. Pa ja slušam, oni sviraju Baha ili šta već, Beethoven, ovaj kvartet. Kvalitet ton, znaš. Onda to meni verovatno ostalo, onda tražiš način kako da tvoj instrument zazvuči, da bude i u tihom kvalitetan ton, i u glasnom, i sve to traži vreme. Da. A tih 80-ih si svirao u dosta nekih, ti si u stvari
ne samo u džezu, nego si se našao u drugim nekim žanrovima, pop, rock, blues, svašta si nešto snimao 80-ih, 90-ih, razne neke albume. Recimo, okej, znam da si svirao sa Švagerom, Ivan Švager, saksofonista, tu je bilo nekih albuma. Da, Blam. Blam, Miša Krstić, Ilke iz generacije. Onda ovaj kvartet Tone Janše, to je isto, imaš neku izdanje tu i to je bilo, to je bilo, to je bilo u vreme studije. Ove, to je još tad, to je bila najvažnija škola. Tu si više naučio na licu mesta. To sam shvatio, kako nemam pojma, sad kad slušam snimak, odmah sam ga ugasio. Dakle, potpuno neznanje. Ja sam ušao tu, verovatno zato što sam mogao, muzički sam bio obrazo, mogao sam svaku formu da shvatim, mogao sam da je pratim, mogao sam da je pravi nejedno sve. Ali, moj odnos prema kontrabasu i prema sve, jer ja sam to u trećoj godini, možda zamisliš šta sam mogu da naučim prvi od treće, ništa. I u četvrtoj, a to su bile zahtevne stvari, to je ozbiljna priča bila. I to su bili profesori. Profesor kontrabasa je svirao i Jean Cartier, bio ovaj klavirista koji je isto predavao neku harmoniju, nešto. Ja sam tu bio rupa. Ali je rad sa njima i kasnije sam menjao Divjaka u petoj godini u ljubljanskom Big Bandu, on ode sa Woody Shawom, a mene je pošalje na zamlju. Ti dođeš kod Privšaka, ljubljanski Big Band. Zvali su ga Brica, znaš, tanke mrčiće. Svi su u 15 od 9, ja dođem vozom, ne znam kad krenem noću, dođem u 7 ujutru. Oni su već u pola 9, 9 već piju kaficu, igraju šah ili već nešto. U 15 od 9 su već se zagrevaju. U 9 Brica ulazi, dobar dan, imamo, poklon imamo studijs, uživo na televiziji neki koncert, nešto. Idemo prvo avize, jedan, dva, tena, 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 nota, znaš, idemo druga stvar, da, vidi ovde bubanj sa klavirom malo napred, gotovo, vidimo se uvače, televizijski snim. Televizijsko snimanje, uživo, prema, ili već nešto, šta god, ili ide samo jedan put proba, idemo u snimanje, škola, pa zagrebački Big Band, sa Janšom, a to je bilo samo snimanje, sa Janšom smo u Zagrebu, ide neka, festival, nešto, kao gde je Peca, gde je Peca, Peta je svirao sa njima, kaže gde je Peca, kaže nema ga, pa treba da snimimo one dve stvari, pa Karlović je ovde, kaže od Janša, daj da vidimo šta je sa snima, pa kaže Lil Darling i Tarapta Cute. Zagrebčani su svirali tako kambezijevski, da sve to što sam naučio sa mojim drugarom, Tony, to laidback mi je pomogao, bazi, bi, da, da, strašno. Naravno, Cute je bio očan, suviše je bilo brzo i treba tu baš biti lakčan da to odsviriš i ta sa ostaje. Ali, to mi je, taj Italijan, da li mi je ostao u pameti. Znači, sve te stvari su pomogli kasnije i sa ovim budimpeštanskim, to je već bilo 80 neke. Na jednom koncertu, zato što je trubač Mađar je sa novosadskim Big Bandom radio 84. petaga. I onda sam ja, pored Trive, bio bubnjar, Triva je bio klasični repertoar, znaš ono swing i te stvari, a ja sam malo modernije što je Cvećevsko se zove trubač. I onda je bio Tokaja, kaže, festival budimpeštanski, pa kao neka četiri Kubanci sviraju, joj kakav je to bio, Manteka. I kao, ajde, ideš tamo se u iskustvo, neverovatno. To je bilo kada? To je 86. 86, već povijem. Pa sa Dujom smo imali tad već Kaliforniju, pa je to isto bilo snimanje. Čekaj, to Dujin, znači, a tako si u stvari i ušao kod Balaševića bio u bijelu? Zato što smo Dujin, sam posle svake, ja sam već negde 83. valjda, četvrte, dolazio u Novi Sad i posle svake probe Big Benda, Duja kaže, kada hoćeš da imamo probu neke moje stvari u ovo. Samo neka se proba, neka se svira. I onda te njegove stvari,
pa smo snimali ovaj, u Budimpešti takođe i onda to tako išlo, pa kao ajde što ne bi ovaj, kod Balaševića, kaže kad smo mi već, pa šta je rekao to, pa ajde, pa kaže ajde, svi smo tu, Caki, neverovatan muzičar, basista i pokojni Kiki. I onda meni to bilo isto, mi smo svirali, mi napravimo uvod za Balaševića, za Balaševića neku stvar koja traje više nego stvar. da. Razumeš, mi se rasviramo i onda ide razočaranje kad zapravo. ali to nije bilo bitno, naravno, njemu nije ni trebao bend. Ali hoću da kažem, to je trajalo jedno godinu dana. A dobro, ti si snimio Bezdan, u stvari, album. Da, Ne lomite mi bagrenje. Ne lomite mi bagrenje i ostale stvari na albumu. Da. Takođe. Da, tam je ostala, tu sam snimio. Da, ali Ne lomite mi bagrenje ima taj odličan, u stvari, i sam ulaz bubnja u celu stvar, taj kao space, taj tapanski malo. Da, taj prostor između tih tom-tomova i udaraca, sve, znaš, da naglasi svaki taj ur. To mi je bilo onako kao, kao super je, znaš, mislim, super je odsvirano u smislu, kako bih rekao, svesnosti i ono, važnosti, u stvari, tih pauza između udarac. Sve to je karakter, te. Karakter, da. Meni je tapan bio u glavi, samo što nisam mogao ja tad toliko da dobaci, sve je bilo mnogo brzo, znači da stigam. Ali je ovaj, odlično, mislim, to je odlična ploča i inače, mislim, sve je super odsvirano, ja sam umio, nego generalno, mislim, dobro. A ste vi svirali turneju neku ili šta, kako je to bilo u tom turneju? Sa Balaševićem. Ste... Ta turneja je bila mrak. Dakle, on je bio popularan, meni je bilo smešno u Splitu, svaka dvorana je bila popunjena sa 20-30% preko. I sad grape u Splitu. Njemu skaču devojčice na binu. Potpuno ludilo. Haos. Kako se zove, tenisko igralište u Zagrebu, 10.000 ljudi, ledena dvorana, dva koncerta, prvi koncert od 6, drugi od 9, 8.000 na prvom, 11 na drugom. Da, pa katastrofa. A to u stvari bio njegov ono, ba dobro, popularan je on bio i kasnije i sve to, ali bio to, tih 80-ih možda je taj album i onako možda bio i značajniji, čini mi se, ne znam, izašao više. Ne znam, on je bio popularan i kad je išao sa Dujom, pa drži koncert 3 sata, klavir i njemu nije muzika bila potrebna, on mogu da animira publiku ovako. Pričajući, ali je to bio taj ulazak i posle godine dana nije više bilo tu motiva. Da, pa se išlo dalje, ali a koji si bubanj svirao u to vreme? Šta si imao? Šta si imao od setova? Mislim, ono, ajde, nije bilo ničega kad si bio klinac i šta znam, ali... Još u Gracu, zahvaljujući jednom bubnjaru, Crnac je bio koji žive u Nemačkoj, imao je prijatelja, ja sam da greš da kupim, znaš. Ali to je bio novac koji je bilo nemoguće bilo izdvojiti toliko para i on kaže, ja imam drugara koji ima nešto na popust, ali ima 18 bas buben, 13 i 16. Dobro. 18 i 16, znači 12-14 bio i del, imao je, čitav set je imao Brinning von Alpen, on je bio na istoj godini, on je imao 18, 12, 13, 14, 16. Znači, kad on ostavi taj bubanj u sobi gde je bio Big Ben i ja sviram Big Ben, morali su da me polivaju vodom da se smiri. Znači, taj bubanj i dan danas želja, žak. Znači, mi odemo u Stuttgart. On kaže, ja ću te, gde ćemo da spavamo, ništa ne brinu. Devojka s kojom on imao poznanstvo nam ostavi stan. Do dva, tri dana smo tamo boravili, kupim taj bubanj, imao sam neči greč. Kad prodao sam ga, Luki, ja mislim. Možda. Kad sam teo da kupim Yamahu, pa sam išao u Gelsenkirchen, ne znam nije, da je to 1000 km. Sa Dulotom Brbićem. Sa njegovom zastavom, 127. Nema. 1000 km. Noć. Došli smo ujutru, kupili bubanj, ostali malo, vratili se, opet dan, noć, i u pet ujutru spavanje na parkingu sledeći dan, sat vremena, i u četiri sata u Beogradu.
Yamaha ona recording crna 9000. Da, to je zato što je Get. Inače bi bilo pametnije da sam zadržao Get, ali to je to. Ovo, kao misliš da ćeš da zvučiš kao Get, ako kupiš kuk. Ali izvini, samo koliko je u stvari razočaranje. 86. znači, ja kupim bubanj, ja sam ga nosio na sve ove koncerte Balaševića, ja sam teo na mom bubanj da sviram i nikad mi nije predstavio problem da nosim. Još sam čak puno puta mojim kolima... To je bio Greč ili? Ne. To je Yamaha, mislim da što sam više. Znači, ja ga kupio i ja ću sviram moj. E sad, te 86. u leto, u Rijeci smo imali kuću i ja kažem, dobro, transkripcija sola, samba song, znači koji je. Ja mislim da sam jedno 90%, bilo je na kraju nekih nejasnih stvari, da on to sve slijedio, ali znao sam sve, napisao sam, kažem, sad ja uvežbam, krenem da vežbam, pojma. Ne mogu da sastavim ni trećinu. Šta je problem? Ne znam, Ghost. Ne znam ga. Koje godine? 86, znači 6 godina posle. Znači taj suptilni Ghost koji imamo, to je nešto. Ti znaš, ali ne tako. Vidi, to što ja znam ne može. Ne, jasno mi, ali nije da ne znaš, ne znaš, nego jednostavno ne znaš tako, ne, to bude to. Aj, to je next level. Da. Pa kad on napravi, rakatatata, napravi six-throw crawl, uđe ovako kao, znaš, kao da skačeš na skakaonicu. A sve to u brzini koja. Ja sam pukao. To ti je ta priča, kao kupiš boje, pa misliš da će svi... Ne, mislim, nisam mislio da ću zbog toga, ali kao dopadao mi se zvuk. Prenebrego sam činjenicu da je produkcija iza. Ti kad sedneš za njegov bubanj uživo, to zvuči kao kanta. Ja to nisam nikad imao priliku, ali sam čuo sad. Jedan koncert je bio sa Gorijom gde ide, ne ono produkcijski, nego nekako snimao, tako, znaš. To je katastrofa iz Gnoždjena, isto sam slušao. Mislim, bio je tamo moj učenik sa ocem, pa mi je snimio. To je sve zadefovano, nema ni tup, tup, pup, pup, pup. A kad majstor to ozvuči, pa izvuče te frekvence, nema onih doing, woing, woing, a majstor svira, i onda je to to. I ti vidiš da njegova ta filigranska tehnika uključuje stvari koje ni ovi, kao bubnjari, masa tih likova, nema to, to je samo vrh, par njih. E, ta priča je bila, ta situacija je bila onda, ili ta osvješćivanje. Ista je priča i sa ovim Peter Erskine, sa ovim, kako se zove taj band, Steps Ahead. Steps Ahead, da. Čitate album, dobro je kako se zove, da, Prizma, da, nešto kako, to je album za sva vremena. Ne samo u smislu tača, da, on je sličan po tom, ali kreacija gde šta svira, što me ubilo tad kao saznanje. Evo, tebi sad ovaj materijal, da ne znaš šta je svirao Peter Erskine, na primjer, kao šta bi te on svirao, upropastio bi se. Da. A dobro, to je da. To ih odvaja od mase. Nije problem navežbati. Ali kad ćeš da upotrebiš tako? To je, mislim, najlakše, ali realno, okej, vežbaš i navežbaš, ali... Gledaj, to ti je ista priča kao u borilačkim veštinama, ti sad možeš i da slomiš ciglu i sve, onda dođe Bruce Lee pa kaže, ali cigla ti ne vraća udarac. Znaš, kad ćeš tada upotrebiš, to je filozofija, onda ideš u njih, onda dođeš do nekih... Dođeš do toga da zapravo manje je više, znaš, ono. Mene je isto fasciniralo kao, znaš, Ringo Starr, Ringo nije nešto sad, ni tehnike, ni ti bilo što. Međutim, znaš, kad čuješ pesmu, neke pesme kao, recimo, koje sad beše, tikitura, ne znam, ne mogu svetim, ali ima, znaš, pustiš, recimo, gitari svi, sad šta bi ti svirao? Svako bi svirao nešto najbližnije, a on svira nešto što je potpuno kao, nikad ti ne bi palo na pamet. To mi se radi kreativnosti. Nikad ti ne bi palo na pamet.
I, to, i onda kad pogledaš zašto je to tako, aha, to prati onu gitaru, znaš, ti vidiš čime se to sklapa, ali ono, nikad ti ne bi palo na pamet, svako mi se osvira neki najobičniji ritam, bit najobičniji. I onda imaš tako te tipove kao Jim Keltner ili tako neki, znaš, koji imaju neki touch, koji imaju neki fazon, što, ne mora to da bude tehnika, ne znam koja, uopšte nije to bitno, ali ima taj groove koji treba da ima, ima tu ideju koja je u stvari to što treba za tu pesmu, ali onako čudno nije obično. Znaš koji je CD Hancock je na tome također? To je Beatles in Jazz se zove, CD. Jednu stvar je svira Hancock, pa nema pojma, masa ti ljudi. Ti ljudi koji su pravili aranžmane, ti ljudi koji su svirali, svaka stvar do bise, na način na koji je nekaj u valceru, nekaj. Ali tu dolaziš do ključnog pitanja. Šta ti zapravo tu sviraš? Ti sviraš tu neke tripove u svojoj glavi, kao vidi kako ja mogu, ili si ti u materiji, emotivno si u tome, pustiš to kroz svoje muzičke biće i tu izađe od onoga što ti sve možeš, jedan deo koji je najbitniji za muziku i zato je gen. To što jeste. Pogledaš Burning for Body. Da, kad svira ovaj blues jedan. Ne, taj Basically Blue. Da, i svaki onaj... Izvini, ja sam to gledao nekoliko puta. I sad sam gledao poslije neku kompilaciju, pa opet sve. Svi su bili tu koji išta znače. Jedini vekl, ali samo iz nekog drugog ugla, samo iz ugla vladanja instrumentom, izabrao je takvu stvar, znači prženje je i još te neke njegove fore i vladanje instrumentom, može da te kupi. Ali, kad neko izabere i sve to što do kraja i kako do kraja, kako iz jednog akcenta ulazi u feel, pa ulazi u drugi, pa šta, to je toliko prirodno, zašto? Pa nema ega. On je totalni sluga muzike. To je najgora stvar. Zašto? Zato što, prvo, ajde, recimo, možeš da uđeš u to, kao dobro, šta se deša i onda zaključiš kako nisi dovoljno, kako ne radiš instrumentom, ne može da ti odredi to što tog trenutka treba. I onda se vraćaš na to, na sve te priče, ali iz jednog drugog ugla, kao to treba da mi služi samo da kaže to što osjećam. Znači, mislim na tonski kako, mislim na dinamički kako, i tiho i glasno su opoziti koji te razbuce svaki na svoj način. A sve ima svoje kako. I to su ti najviše nivoji sviranja. To je violina. Maj, tako osjećam. Znači, čelo violina. To mi je uvijek bilo to kao milimetar pomeriš. Tako je, nema. Da, da. I to očevo. Juj, ne, još nije dobro, još ne zvuči. To je ta priča, kvalitet tona. Kad sviraš tiho, mora da peva, ali kako onda da postojiš, kako da ubiriš glasno, sve je to, to će kod gleda naći. Naravno, kod Vekla i kod Kolajute, ali to su ti, to je pa, vidi, možda još Peter Erskine i sad ne, da sad ja ne tu, da sad ne pravim od sebe nešto što nisam, ali ja tako vidim, znači te ljude vidim kao nekoga ko muzički može da me kupi odmah na prvu šta god emocija. Znači, potpuni posvećenici muzici. Da. U tom momentu, duše Vekla je malo sterilan u tom... On ima svoju onu nišu, da kažem, u kojoj on... Da, on ne izlazi mnogo, kao Ged je eksplozija, bak! Iako on stalno svira iste stvari. On svira iste stvari, on svira 15 rudimenta. Kad ti šta tu ponudi, to je to. Nevjerovatno je da on to isto u stvari u raznim nekim setinzima koji totalno imaju veze jedno s drugim da to radi posao. Tako da ti u stvari možeš da znaš
hiljade, hiljade stvari, a možda i ne moraš sve to da znaš, ali bitno kako, u stvari, potrebuješ. Svoj vokabular. Što se tiče 80-ih godina, ok, osim Balašića, ali ti svirao u grupi Džakarta sa Milošem i sa Čejom i u nekom trenutku. Da, nisam ništa snimao, ali svirali smo par koncerta. Nešto ste svirali, kao, ali mislim, bio si... Nisi snimao ništa, ja mislim da na drugoj ploči piše tvoje ime. Ne sećam se, ne znam i dalje postoje li uopće, ne sećam se. Znaš šta je bilo, što si možda ispustio iz videa, postoje jazzy. Jazzy, tako je, znam. Ploča Wake Up and Jazzy, to isto nastalo tako potpuno, kako sam, ne znam kako smo se spojili, da li smo, snimio sam ploču Stojnić, jedan čovjek i jedna žena. Ti si snimio? Da, ne znam što. Dragan Stojnić? Da, Dragan Stojnić. Tu stvar? Čitav album. Ti si snimio? Da. Slušaj, još ti reći, pazi, prvu Kalezićevu ploču sam snimio i prvu iz Đerdana, kako se zvala, Mira Veselinović. Da, Mira. Vasiljević. Vasiljević, njihove ploče sam snimio. Pa čovječe, kako je? To uopšte nisam upojem. Nije, zato što je... Ali znam, ima nekih mađarskih izvođača koji si snimao, pevača ili nešto tako. Samo jedna pevačica iz Novog Sada, jedna mađarica, Duje pravio za nje aranžman. Ja mu danas, ja ga pitam danas, daj mi da čujem, to on kaže, ne znam u kome priča. Prvo, ne mogu se sjetiti, ne znam šta radim, a to je bilo mnogo interesantno, zato što smo imali jedan blues koji sam teo da vučem nazad toliko da ja verujem da sam usporio za 20%, ali interesovalo me, toliko mi je tako mrača da nikad ne znam. Evo, jazzy, kakav god je bio, da, mislim da je na tom jednom snimanju, pa pazi, u snimanju ploče Dragana Stojnića je bio uključen sepe, sa aranžmanima, pa je bio Hreljica svirao bas, pa znaš što je bilo ovako jugoslovenska ekipa, ozbiljna priča. A valjda je na tom nekom, posle toga su bio tu Miro, ne znam kako, mi smo nešto kao, on je nešto krenuo, bla bla bla, kao ajde to da snimimo, mi snimimo ploču. Dođe informacija, kaže, Miloš kaže, jel znaš da nam je ploča proglašena za jazz ploču u Jugoslaviji, ploča godine? Ne znaš? Ja rekao, Bože, šta im bi? Pošto niti je Miloš bio jazzista, niti je imao namjeru da ulazi dublje u to, njemu je to bilo ja malo zavidno, ja malo, pa malo maši formu, pa nije ga bilo briga, znaš. Eksperiment više. Da, i čeki sa njim isto tako, malo cirke i to sve u redu. I mi onda, mi pošaljemo taj snimak na ovaj Ostfest, Nirburg, ovaj jazz festival. Znaš koji je bio zvezda, ovaj Dave Holland. Cezar. To je bilo neverovatno iskustvo. E sad, Maljoković je svirao saksofon. Zapravo, znači, taj oki jazz ili sve. To su bile 80. godine, znači to je... Ali imao si snimanja raznih, tako nešto dešavalo, da. Stavno se dešavalo. Nekad sam zamenjivo Laleta Tošića u Bibenu. E to je isto interesantna stvar. Gledaj koliko je čovjek, kad gledaš nešto i kad prisutno, znaš. I sad pričam ti o tome kad sam se vratio. Znam, naravno, Laleta, sve to funkcioniše. Dime kraj se kažem, ma majko mu, maj... Može to drugačije, može bolje. Znaš, i sad Lale ode negde i već kako, i oni isto te zdaju, verovatno sa Stjepkom i onim sekstetom, Marković Gud. Kaže, kada dođe? I sad ja dođem i kao, ubat, pa ne možeš to baš tako lako. Ne možeš da držiš ti. Tu je bilo svačega, znaš, ovo je malo buku tamo, oni malo buku namo. Blame često svirao, pa je bilo lakše. Ko je bio dirigent? Bio je... Mislim da se obistavamo oze. Aranđer, ajde, možda se setim. Mislim, dobro, nije bitno. Da, nema veze. Nema veze. Nije Skerl bio. Skerl je bio. A još ću ti kažem, nije to tako išlo kao što sam ja mislio, trebalo je to držati više na uzdi nego što su bila ova dva Big Benda. Ova dva Big Benda su svirala i zagrebački i
Ljubljanski. I Ljubljansku su svirali sami, ne trebaju nikom. Samo nemoj da kvariš. Ovdje je bilo ono... Ovo je bilo malo povuci po tegni, znaš, neke sekcije, malo aha, malo da. Tako da, ako čekaj, ovaj čovjek ima baš teži zadatak, mora da... Mora da... Vale, kad sednu po samo hajke trenu na 2 i 4, ono kodeš i bacio, ono, da, znaš. Moraš, moraš. I samo. Tako da je bilo. Ali bila je jedna situacija, ovaj, isto je bilo tako, Lale, nešto, na, šta god da se desilo, dva dana pred koncert. Na koncert je 8 stvari sa Big Bandom i 4 pevačice po 4 stvari. Vladan Marković, pa ne znam ko se... No, mislim da se sjećam to. I kao imaš danas i sutra. I onda na koncert. Dobro, čitaš, mislim. Ali. Da, može da čitaš. Dobro, a ti, inače, jel ti dobro čitaš? Misliš da si dobar kao taj site reader ili ne? Bio sam vrlo dobar. Okej. Okay. Dobro, ne, naravno, kad ne možeš... Ne, ali pogledaj, evo ti, to je dobro, nešto su bili složeni aranžmani tih 8, to je trebalo, a i mozak mi je radio tad bolje. Ja to ovako samo, da, dobro, ovdje, solo je ovdje, ide na kodu, odavde, znaš, i onda to već imam sliku, ne mora. Ali za prvo vreme, važno da čitaš, ali pogledaj ovu situaciju. Popravljam auto ispred kuće, 80. Zove Duja, kaže, mi smo na Spensu, popodne. Kaže, Triva se me nešto naljuti i otišao, čitav Big Band stoji na Spensu i treba da se održi koncert. Možda dođeš, ja kažem, ali ja sam rasturio kočnicu, moram da spojim. Kaže, spoji i dođi. Ja vratim to na mesto, znači tu je prošlo 15-20 minuta dok sam oprao ruke i onda gaz do daske i novi sad dolazim na Spensu, oni svi čekaju, publika čekaju. Rudolf Tomšić se zvao Trubač, taj Mađar. I on, ja dolazim, sedam za bubanj, ovo je fascikla. Ovo ti je prva stvar, dobro je ovako, samo što sam pogledao, vidim na jedan i kreće akcent, ja spremam, kaže, jen, dva, osam, tatova, solo. Da, i čitav koncert, samo da, sviraš prvi red, a gledaš već četvrti i pet. Znači, to je bilo. Sad, ako to ne radiš, sad je... Pa dobro, da, naravno, za sve je potreban ono, trening i rutina, ono možeš da radiš. Oni suština, svaki naš ovaj big band repertoar je bio, mislim, ne, svaka naša proba je bila danas se svira ovo. Pa imaš pola minuta da pogledaš i sviraš, tako da je to postalo... Da, to postane rutina. Pa kako ljudi, meni je fascinantno kako ljudi transkribuju stvari. Znaš ono, ja pravi transkripcije, ono čitav ih ne samo kao ni aranžman, nego ono, note for note, ono nečiji solo ili nešto. Ali kako to rade, valjda im je to onda postaje normalno. Mislim, kao što ljudi štancuju muziku za, ne znam, džinglove za sebe. Znaš, ono, to kao neko ti naruči, sad ti nešto pišeš, znaš, mislim, ja... Ne, tako da, mislim, sve je u stvari, koliko se baviš... Čitanje je samo... Skill, kao reština. E sad, naravno, postoje čitanje kao što je... Ja u Kanadi, kad sam bio sam bez druge, pokazao mi je, tamo njihov bubnjar, jedan oblasni Robert, pokazuje mi šta je Zapa dao za Prima Vista bubnjarima. Meni treba veliki odmor. Da, dobro, to je... Ne, ono, obr bar pa je nešto. A kolo jutro to znaš ono kao... A on ono, svira, okrene, da, ono je ona cela priča sa kao jede suši, pomiri naočare, okrene list i svi. Mislim, ali dobro, ali on je taj koji je u... Mislim, u tom. E, vidi, sasvim je sve jedno, ti naučiš da hodaš i po rukama kad puno vežbaš, tako da je to ta stvar. Samo rutina i koliko se time baviš, koloju to je ekstremno. Ovo je, da. Da sam te pitan, kako ti prepozna, mislim, za sve ovo godine, ovog, kako se zove, edukacije, podučavanje ljudi, šta, ti pronađeš tako jedno, neke vidiš da je neko talent, kako si ti, recimo, znao da je, znaš, kako znaš da je neko talentovan, kako znaš da možeš da kao u, recimo, Markovom slučaju, ti si, on je nešto išao neko vreme kod tebe, ti si uložio u stvari, mislim, znam iz priče i sa njim i sve, ti si kod njegovih roditelja urgirao da on treba da ide. Prevaziš se, jednostavno, kako si ti znao da on je u stvari čaj? Kako nećeš da znaš, pa gledaj, ta godina dana dok sam radio u Stamenkoviću, on mi je 11 godina. Kroz rad, ti vidiš, i kod Uci, kod njega, ti vidiš neko drugo kapiranje. Mm-hmm. Stvar. K-
krenuli smo u školu. Ti vidiš neku energiju koja ide ispred onoga što se dešava, preskače. Nema vremena da sačeka, da tehnika se osuši. Znaš, nego on već ima nešto u vidi. Sad pazi jednu scenu. Kod njega sam došao na Kosančiće venac, on mi kaže, vidi ovo, i sad ovde je naslagana gomila knjiga za Doboš, za Tom, za Flotom, i to neka pedala, i on mi svira transkripciju Veklu. Ja pogledam ono, znaš kakvi su grozdovi kada ovaj svira solo. Kažem, čekaj bro, Marko, ja ne mogu da pratim uopšte ovo, ne mogu da iščitam ovo. To je već bilo to vreme kad sam počeo da shvatam. Ja odlazim od njega i prvi put osetim ljubomor. Neka vrsta ljubomora, znaš, nešto kao, ja sam mislio da to sve će tako ići kao što sam ja toliko godina, kažu kako sad ovo ode negde napred, gde ja treba da sačekam malo, čekaj da vidim šta ovde piše, on to uzira ovako kao. I to prepoznam, i onda sam prepoznao da sam to prepoznao, rekao sram se bilo. Toga ne. To smo odsekli, jer ako imaš to, onda ti nisi profesor, tako? Znači, s time se završilo. Ali onda mi je postalo jasno, ja sam rekao ocu, on ovde ne može da dobije edukaciju za ovaj talent, to mora napolje. Jel imate, ja lupim, imate neku umericu, kaže ima u Kanadi nekog strisa, šta je. Vidite da to tamo ode. Da, to si ispostavilo kao prava stvar. Šta si ti radi u Kanadi 80? A da, otplaćivao sam dugove, moj drugar koji mi je dao, postavio novac na spa, da mu otplatim, na mesti mi tezgu da mi mogu otplatim. Svirao si znači tamo? Svirao si tamo? Pivnici, Oberkrajner, ono, znaš, valceri i popitni. Dobro, koliko si dugo bio? Dva mjeseca, pa preko leta, što to vratio, dugi i ostala neka kinta i malo. Pa super, znaš što ti radio, vidiš to, čoči, tamo... Ne, ja sam svirao i narodnjake i sa ozbiljnim likovima iz Narodnog orkestra na nekim tezgama, to su profesionalci. Da, ozbiljne. Svijem konac. Isto, kad je Žak otišao na venčanje, svom bratu u Kanadu, isto sa njima svadbe gradske, ono 8 sati. Znači imaš i tu iskustvo u tom, to imaš u kilometražu i tome, da. Klasika isto u filharmoniji je bio par... Si svirao u filharmoniji? Tih godina, odmah posle. I to je bilo isto iskustvo. Pošto si klasično završio ovu gradsku, ali tako? Taj deo, ali to je, znaš, ne možeš ti tu klasiku tako podbekao. Ne, naravno, da, ali si radio... Ali dobro, kako kompletno obrazovanje, međutim, nije to dovoljno. Gledaj, sećam se jedne situacije, neki su tu pokušaj bili uspješni, neki ne, pazi. Neka Dudarova je bila tu, dirigenti ne znam više šta smo svirali, daš Čajkovskog, neko nešto. I u jednom delu, ja sam teo Doboš i svima kao, nemojte, znaš, ovi matori znaju za Koskova bolje, a mene, ja Doboš. I sad, jedno mesto, gledaj ovako, gudači sviraju, tararap, moje, samo, estararap. I to ako? A to mora bude, estararap. I moje prvo se završi tararap, vrati, idemo, vrati, ništa, četvrtak. Ja potpuno ne mogu da spavam, hoću se da dolazi sutra generalno problem. Rap, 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 opet ona nije. Ona dolazi gore kod nas, pa šta, pa kako vi me brane? Ja sam bio mrtav od toga. Šta je pojenta priča? Znam ja što treba. A druge ne slušaju, zašto nemaš adekvatnu tehniku? Tu uradiš. Verujem. To je 83. četvrta. To je bila najgora stvar na svetu, te tri note, es, ta, da, da. Ali u toj brzini ti moraš da se uključiš i da to bude sastavni deo organske celine. Oni staju, ta, da, ta, da. Znači, po ušima, aha, šta ćemo sad? Koji si ti? Zašto nisam mogao, šta? Jer sve to kasnije, mnogo kasnije, kad sam preklinuo, došlo na red, nažalost. Ali ti si onda nekako, na neki način, mogu reći samouk, ali kao,
kao da jesi. Pa vidi, sve do... Znaš ono, kao, sve ceo taj put jesi. Tih promjena, to si ti uradio. Do 2004. Kad sam vidio ovaj Chapin. Da. Ja sjećam, kad sam vidio to Jim Chapina, meni je to dao mi je VHS, nije Pero, nego bio je Dačo, neki perkusionista na akademiji. Možda si ti već počeo tada radiš Danilo, nešto, iz vojske je došao, sad znam. On, iz vojnog orkestra, to mislim, te vojske, oni su radili ono, orkestrirano nešto. I on mi je dao, kaže, e, deki, da pogledaš ovo. Ja sam ono stavio i bio sam u fuzonu. Pa svi smo kao... A čovjek sedi u odelu, znaš, ono, kao, i priča nešto, ima potpuno onako, onaj neki retro, znaš, kao da ti neko pustio neki film pa te nešto zavitlava, a one ruke sve, i meni ništa nije bilo jasno, ja sam pogledao i bio sam potpuno zbunjen. Ali da li si ga ikad video da svira bubanj? Ne. Ja sam ga video na jednom, ne. Na jednom tom, nema pojma. E pa to... Vidi, ne, znaš šta hoću da ti kažem? Ali on kao ima neku diskografiju, piše tamo. Vidi, to, nema, to u redu, vidi, mislim, zvučim prilično nadobudno, nije. Ovaj, hoću da kažem, da to Doboš sam po sebi, uopšte, kako da kažem, to je samo jedan materijal koji sad moraš da adaptiraš, da ga proširiš na set. A obaška što moraš jezik da razviješ, ne možeš samo da sviraš, on tako zvuči, znači on svira sve te ove paterne, pa malo sad po ovom, pa malo po ovom, pa ono nema kontakt sa instrumentom neki ozbiljniji, znači on je to. E sad to kad uzmeš, tu ima još da se vesla do toga da postane sastavni deo tehnike na bubnju, sa svim ostalim komponentama, šta ćemo sa nogama. Ne, pogledaj Burning for Body, kako svira basic blue, kako svira gled, i pogledaj s kojom on, kako seda u stolicu kad svira taj hi-hat, zato što je uranja u stolicu, pogledaj. A obratiš pažnju baš na to. Vidi, telo moje da prati. Da, to je ono što... Ima toliko stvari koje su nekad ti nisu opšte jasne, a kad ti postanu jasne, onda shvatiš koliko ti treba vežbanje da to u datom momentu primeniš. Jer pazi, njegovih 1000 udaraca počineli do kraja stvari, svaka je na mestu, samo počinela. Ili kao Dijonetova sa Janetom. Tik, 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 tik. Ti samo to uzmiš ovako. Kaže, Bože, ne moguće. A ostalo sve što svira kao to nema veze. Da, fascinant. Strašno. Gde smo? Znaš, kao bogovi. Pa divno što postoje. Dobro, to je super. Ali to ti tera da ideš napred non stop. Ali jedna stvar je tu mali zez, to što oni stalno idu isto napred. Znaš, ti kad, to ne mora da bude u, ne znam, konkretnom nekom, ne znam. Ne, oni se razvijaju muzički. Ali znaš, ti ono kao, taman kao dođeš, dobacio si do toga da, sad mi je sve ovo jasno, a oni već negdje druge kao, okej, sad moram da idem dalje, znaš. Ali tehnički su uglavnom, svi su malo, ali suštinski, GD svirao to i sa onom, Drum Corps, kada je sa 10 godina, iz nekog razloga bi bilo jasno. Ali hoću ti kažem, posljednja godina, pričam ti o mom profesoru Bakter Egolu koji je imao tu tehniku, prsti i to, i sad on je bio sjajan, svake nedelje nam donese neki materijal interesantan, nešto transkribuje, samo napiše na tabli, odsvira i kaže izvolite, no, 4 takta, 8, šta god. I jedna nedelja donese transkripciju, ja sam uzeo za diplomski Night Sprite. Čikorija, da. To me fasciniralo i dve godine sam ja to tupio, ne znajući uopšte s čim se hvatam. Sa albuma Electricon. I sve se sklopilo, došao je Nemac koji možda svira bas i sve to tako dalje. Ali, Bakter ga donese taj uvod, ne znam da je... I sva ta tri bas bubnja dolaze na različita mesta, na konstantu ovu. I Bakter krene da svira, prvi, drugi put, treći put, ne može. Zato što je to ta tehnika, ja sam želio da ne bio u tome. I ja to odsviram, kaže Karlovićeva, Hapan, Gipt. Pravo, vežbali smo.
druga tehnika. Znači već je bilo ovo. To ti je pokazatelj, to je meni bio pokazatelj, da zapravo ja ne želim tehniku u kojoj ću moći jedno da se vrlo. Ja sam doživljavao kao u klasici. Ovo ti je tehnika, a šta ćeš ti da sviraš? Sad ćemo da sviramo ovaj klasicizam, pa ćemo romantizam, pa ćemo 20. vek, pa ćemo narodnu muziku, ali uvek je tehnika ista, evo klavir i ovaj nam. Ništa se ne menja, zašto se to bude to rada? Zašto džez ne može da svira, džez bubnje ne može da svira Wu Time is Bay Time is Time, sad zapa, pa zidra, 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 zidra. Čekaj, bre, je li ovo bubanj, je li ovo instrument? Hoću sve, kaj to je bila moja tada ovaj priča. Znači, moja tehnika mora da pokrije sve. Nije važno što ne mogu trenutno, ali moram da znam kako se to radi. A ne da mi bude 10 svetlosnih godina udaljeno. E, to je sve vreme bila ideja vodilja. I do danas. I onda zapravo, uz sve te životne, kako da kažem, već sadržaje koje ti nudi Bog, ti zapravo stižeš toliko koliko možeš, a nekad se vraćaš. Pa to je, ali to vraćanje, znači pričamo o toj 97. To je bilo super i onda sam došao na zdrav put. Znači, on me stalno vodi napred. Koliko vežbaš, toliko napreduš. To je onda u redu. A ne da, koliko god da vežbaš, stalno stojiš na mesto. Znači, ako izabereš pogrešan put, to ti je to. I ovo će biti samo toliko koliko je izašlo od onoga što si želao, ja to nisam htio. Po bilo koju cenu. Super. Karlo, hvala ti puno na razgovor. Ajde se ti. Drago mi je da smo se videli, živjeli. To je bio Miroslav Karlović. Karlo, nadam se da ćete nešto naučiti iz ovoga svega što ste čuli, ako ne, možda ćete se vratiti kasnije pa naučiti tada. Ćao, vidimo se.